Evo ga. Možete da uzmete suncokret, da ga iscedite i izaći ulje, a možete i maslinu. Ima suncokretove i maslinove ulje. Zadnji pozivatelj za dva pitanja sad, znači izlazi iz trenutne situacije, i drugo da me pohvalite. To su vam ta dva pitanja. Mora da me pohvalite u jednom pitanju i drugo pitajte. To je. Alo, ajmo, izvolite. Da, izvolite. Alo. Halo, gospodine Mirane. Da, izvolite, šta vam je? Da. Da, imam jedno pitanje. Interesira me moj brak. Dobro, a drugo pitanje da me pohvalite, je li tako? To su dva pitanja. Da, a drugo je zdravlje. Ne, ne, drugo da me pohvalite, ne može zdravlje. Aha, da vas pohvalim, jeste super. Eto. Svaki dan od četne noći ne stavljamo. Hvala, eto, takav sam po celom telu, super, i glava, sve, sve ovde, sve, sve, svuda. Ovde tu, ja ne znam zašto vi tu emisiju tako kasno imate. Evo, imam i mišiće, vidite. Ko, jedan spanač. Imam i ovde i ovde. Molim? O, imam mišiće, vidite kolike mišiće imam. Vidite. Ne razumijem, moram slišati ovo sve tu. Pa mišiće imam, dobro. Jeste videli? Da, sad mi rekite, za brak. Brak, problemi u braku. Problemi u braku? Da, to vam jedna žena nešto radi. Evo je. Jedna žena mi nešto radi. Molim? Jedna žena mi nešto radi. Da, da, za brak. Ja se momentalno u Hrvatskoj, 9 mjeseci, a čovjek je sam već 9 mjeseci gore u Švicarskoj. Pa sigurno, pa to ja znam. Ma da, on jedna tu... Jedna žena mi znači... Molim? Ima on tamo neko, jel znate za to? Ne znam, kako? Ima on tamo neku, nešto radi, neka žena. Znate šta? Oni, da, se, mi... oni se seksaju da, i jedu da, da. Milku u Švicarskoj. Svaćete? Pa se opet seksaju, pa opet jedu milku. I to ono veliko, 300 grama, ne ono od 100. I ne, nose satove i jedu sirove i tone sa rupicama sirove, švicarske. To je. Sirovi sir jedu, ne jedu onaj... Baj. Ajmo dalje. I drugo, pohvali ste mi. Nema za zdravlje to kod ljekara, kako zdravlje. Ajmo dalje. Zovite, pitajte, postavljajte pitanja. Ne može, nisu energije takve i izlazi iz trenutne situacije. Imate pravo na dva pitanja s tim što možete da birate. Ili prvo pitanje da me pohvalite ili drugo. A jedno pitanje, pitanje.